Poštovani gledaoci, dobar dan. Ispred vas se nalazi poslednja epizoda u sezoni 2021. emisije Naša priča u produkciji Temeren Infoportala. Pre početka emisije želeo bih da vas pozdravim i da vam poželim sreće novogodišnje i božićne praznike. A kako ući u božićne i novogodišnje praznike bez muzike? Bez toga danas dovodim vam gosta, vašeg i mog, koji iza sebe ima 10 albuma, preko 100 pesama, i nema mrlju u karijeri, što je bilo dosta bitno, kao i za Temerin, tako i za njega. Moj današnji gost, Jovan Perišić. Jovane, hvala što si uspio da nađeš vremena da se pojaviš ovde, verujem da su snimanja, znači RTS, televizije, preko granice Republika Srpska, snimaš puno, ali ispoštovao si Temerin, ispoštovao si našu kuću i pojavio si. Hvala ti. Milane, hvala ti puno. Evo ja, pošto smo tu iz komšiluka, ja bih rešao na ti, mladi čovek. Prvenstveno, drago mi je da se neko setio i za ovu divnu najavu puno ti hvala. Mi smo tu iz komšiluka, ja ti znam i porodicu. I pridružujem se ovim čestitkama i gledaocima, što si rekao, Novu godinu, Božić, čestitamo, želimo im zdravlje, ljubav i sreću. Drago mi je da sam tu kod vas i da se ne ponavljam, drago mi je da ste se vi setili, mladi ljudi, i ceo tvoj tim i ekipa, da realizuje ovako neku divnu emisiju, da ljudi vide, jer stvarno ovde u našoj opštini ima šta i da se čuje i da se vidi. Ima dosta ljudi iz sveta biznisa, sporta, muzike, svega, poznatih ličnosti, da ih neko, eto, pomene i predstavi. I ja bih, što se mene tiče, iskreno voleo još, a vidim da tebi to dobro ide, da se malo organizujete, a tu smo i mi ako možemo pomoći, da se tu napravi još nešto, recimo da se pokrene naš radio koji je nekad bio, pa čak što više i televizija i možda još nešto od tih programa. Nadam se da će neko pogledati i uslišiti tvoje želje, pa će možda biti ova emisija poziv za tako nešto. Pa to je samo na dobrobit svih, to da. Ne može, mislim, nikome da šteti. Naravno, svaki medij, svako organizovanje bi bilo dobro i za opštinu i za ljude, dakle, to što si ti isto rekao, promovisanje, puno ljudi, puno biznismena, ali prosto nismo mogli ovu sezonu da zamislimo da ne dovedemo Jovana Perišića i verujem mi sa ljudima kad sam razgovarao, pa kad će Jovan? Da. Dakle, moramo nekog iz estradnog neba dovesti da bi prikazali onako punu sliku Temerina. Pa dobro, ja sam tu već dugo živim i ja, što kažu, ja se poznajem s mnogo ljudi ovde u opštini i čak što više viđemo se, srećemo se na javnim mestima, u restoranu, u kafani, u kafiću. Ja kako sam koje sam drugove imao moje, pre nego što sam bio poznat, tako ih imam isto i sad. Pijem kafu, kad sam pio pre 20 godina sa ljudima, pijem i sad. Tako da je meni to normalno i tu u našoj sredini kad se sretem sa ljudima, kažem ti, ne doživljavam to, bar ja, možda neki ljudi kad mi kažu, ej, bili smo kao, ti živiš tamo blizu Jovana, jao, brate, znaš Jovan to, nemam pojma, ali sam opet to gledao s te strane, da našu opštinu što više promovišemo. Evo, sinoć me recimo kontaktirao neki moji prijatelji iz Beograda koji se bave nekim ozbiljnim biznisom i pitaju me za ljude iz Temerina koji imaju isto ozbiljnu firmu. Sad, nećemo ni pričati na tu temu, da ne pominjamo. To je već reklamni prostor. Kad budu hteli, onda neka dođu, neka se jave. Šalim se, tako da mnogo toga znači za našu opštinu i za naše ljude. Kažem ti, ja sam tu već navikao na te sve naše ljude, ja izađem na kafu kad je leto u šorcu, papučama i to mi se normalno kao i svaki drugi čovjek. Jel se dešava u Temerinu da isto imaš probleme, mislim nisu to probleme, ja verujem da su to blagodeti tog posla. Da, blagodeti tog posla da u nekom trenutku prilaze ljudi, slikaju se, možda traže autograme. Ne znam, je li to izašlo iz mode uopšte? Vidi, sjećam se jedne prilike koja je bila malo onako neobična, inače redovno, stanem na stanicu, naiđe neko od te dece, može slika, naravno da može. Nego ja sedim tu u našem jednom kafiću u opštini Temerin, bašta, leto, i imam ja običaj da samo u šorcu. Kad ide neki onako dečko poznat mi, kaže, Jovane, može slika? Ja kažem, ne mogu, nisam baš prikladno obučen, znaš, nemam ni majicu, nemam, on skida sa sebe majicu i kaže, nemam sad ni ja majicu. Da se slikate bez majice. To je Srđan Plavšić, fudbaler, inače sad igra. Da, poznat je naš. Ja tad nisam ga skontao u momentu. Ja kažem, i ti si mi poznat nešto. Pa ko ja igram fudbal, znaš. I dan danas smo eto dobri drugari, imamo kontakt i čak što više ja sam bio na nekom slavlju, na rođendanu kad je bio i jako je dobar momak. Tako da ima tih primjera. Da, i sve je to super. Kažem, to prilike, sve ja većinu tu ljudi poznajem lično i za to sam nekad možda malo i više nego što su mogućnosti naše opštine, ali znaš šta,
A ako nemaš cilj i ne tražiš nešto, onda ne možeš ni napraviti. Da se to malo poboljša, pojača, pa čak što više i ja sam tu, ako treba dovesti nekog kolegu, zvati mog, da napravimo kontakt, da kažemo da je to dobra stvar, da je to dobra priča i doći će ljudi vrlo iskreno. Ništa, držimo te za reč. Naravno, sad zadovoljstvo. Da. Volio bih da krenemo ovu emisiju sa pitanjem, otkud Jovan Perišić u Temerinu? Pazi, nisi iz Temerina, ali si se rodio s Temerincima. Znaš šta, tu je puno zemljaka. Da. Svako vuče svome. Dugačak put. Šalim se, da, ali bilo je to, ja sam ovaj 91. martu, sam otišao iz Krajine ili iz Bosne, iz RS-a, prvo u Beograd na neko školovanje i onda sticam okolnosti, te 90. su nosile tu priču koja nije bila lepa i razne stvari, tako da sam ja napustio i to školovanje. I bila je ono priča da li da se vraćam tamo, da li da ostajem ovde. Isključio si rodom. Da, uključio sam se, rodio, završio srednju školu i onda sam otišao u Beograd. I došao sam u Novi Sad, bio 7-8 dana, 10 ne mogu da setim tačno i nešto, donesem odluku da se ja ipak vratim. To je već 92. maj mjesec, da se ja vratim u Bosnu. I tu svi na mene, ti prijatelji, rodbina, ja tad 19 godina, znaš, 20 godina. Čekaj, da li tad imaš pojam o tome, znam da pevam. Ne, tad ja sam samo ono pevušio po tim nekim slavljima, kad su neke, ali kao i mi svi ono volimo zapevati, svako voli mikrofon uhvatiti, pa i dan danas svi to vole, i sportisti, futboleri vole mikrofon više nego loptu. Ali više vole kad jedu pevača. Kad su noći u pitanju. I tako da sam tu doneo odluku da ostanem u Novom Sadu, brzo se tu nešto izdešavalo, ja sam negde zapevao, tamo vamo i počeli neki muzičari, ja kažem, ljudi, ja nemam iskustva sa pevanjem. Mislim, ja sam mislio da se školujem, ali desilo što se to desilo, onda smo mi trebali da se vratimo. Da li u Bosnu, da li da ostanemo. I našao se prvi neki bend Sklise iz Novog Sada. Nismo, ja mislim, imali ime. Nije i bilo ime benda. Tek kasnije, možda godinu, dve dana, došlo ime Maratonci. Pa su onda to, ovi momci koji sad Maratonci 021, to su bili moji muzičari, inače su sa mnom radili, i ostalo je njima to ime Maratonci kao 021, oni se tako zovu. Mi smo onda počeli da sviramo po tim kafanama, sećam se po... Koja je to godina? 93. na četvrtu, tako. Znači ima više od četvrt veka, kako se baviš? Da, ono, već sam postao kafanski pevač u to vreme, imali svoj bend i pravili ozbiljan posao po tim kafanama u to vreme. Pa smo onda došli, sećam se, u Temerin restoran kod Pere, ti si mlad, možda ti se nete od toga s time. Može, moji znaju. Tvoj tata zna, dolazi je, mi smo se zadružili. I onda sam prešao u grad sa drugim bendom, bio jedan pokojni Šipka Željko, harmonikaš iz Bačkog Jarka. On me pozvao, taj restoran gde Novosadski gard, takozvani, tamo su mogli samo da pevaju ozbiljni pevači i ozbiljne muzike da sviraju. I on kad je mene pozvao, ja sam tada imao tremu. Vidi, meni su rekli, tamo moraš znati u po dana, u po noći, ozbiljan broj pesama. Dakle, ja sam njega, taj Željko je jako bio fin čovjek i smiren. Kažem, Željko, ja ne smem baš da pristanem na to, ja ne znam, nisam ja još dovoljno. Čuo sam da tamo treba ozbiljni pevači da ono nastupaju. Kaže, slušajte, samo me slušajte i sa mnom. Ja stvarno odlučim to, nisu se ljutili ovi moji muzičari, jer to ona bi bila kao odskočna daska za dalje nešto. Taj restoran je svaki dan radio, sem ponedeljka, sećam se, i tu smo nastupali. Svaki dan to radio. Staro kafansko pravilo, ponedeljkom se ne radi, jel? Da, ono je bilo kao, to je bio dan za barabe. Čekaj, prvi album, 97. Odmah nakon toga, možda sam 3 mjeseca pevao u gardu i tu već dolaze neki poznati muzičari iz Beograda, nemam pojma. Između ostalog, dešava se i Bosanac Stojković, što je sad trenutno aktuelan u žiriju Zvezda Granda. Mislim, čak što više, da je na poziv Željka ili ne znam otkud je on tu došao. I kao, mali dobar, ko je taj mali, šta je ovo, ono, priča. A pre toga, sjećam se isto, naš prijatelj Bajak Ninja je sratio ovdje u kafanu. Kod Pere, kao meni, on tad bio nenormalno popularan, nenormalno. I sad je, mislim, i sad ga vole, i sad ga ono, super si, brate, daj nešto ovom. Pa otko znao, rekao, vidi, tad je trebalo za te stvari stvarno prvo mnogo novca da imaš. Danas je možda malo... A to su teške godine u tom. Da, pa gdje to je bilo? Da. Da se ne vraćam, ružne su teme, bolje malo vedrije i vesele neke. Ja sam prešao brzo preko toga, radio sam 3 mjeseca i negde sam odlučio da ipak bi ja možda, kako da ti kažem, možda sam ja i u to vreme kao sad, to je tvojih godina, 20 i... Ti imaš sad 22. Ja sam 22, 23 imao, tako. Da ja donesim otprilike odluku da bi ja radio nešto
jeli meni se učinilo tad da sam ja ovo već pregazio sve, da ovo meni sve jasno. Posle dosadno, tako, da ja mogu dalje. Traži, da ja mogu dalje. Onda čak što više neki moji ovaj kolege, moji pevači iz Novog Sada, tad kafanski stariji od mene, daj kao mali, gde ćeš ti još malo izuči taj zanat, ovo ono. Ja kažem, ljudi, ja mislim da mogu više. Mm-hmm. I da mogu ja to još bolje. I da ja idem dalje. I kao, okej, okay, znaš, ajde. I gde sam ja prvi neki sastanak moj sa Bosancem, stvarno sam imao i od njega frku u to vreme. On je bio ozbiljan producent, ozbiljan muzik. I dan danas, mislim, manje se sa tim bavio, ali to vreme je bio ono... Ja sam takvu tremu imao kad sam s njim razgovarao, da bi posle negde mi završili onu priču kao pravi prijatelji. Ko da sam u sin, tako u njegovu kuću sam ulazio kao u svoju. I stvarno mi je on radio tri albuma, mnogo me naučio nekim stvarima iz muzike. Pa na kraju krajeva i on je čovjek, čini mi se, pravo završio, tako je da bio jako... To ne znam, da, ali moguće. I inteligentan i pametan i imao je već iskustvo, to je estradno iza sebe, što je, recimo, meni mnogo značilo u to vreme. Meni je govorio, čekaj malo, ja ću da pregovaram za tebe, ti polako, ne žuri nikuda. Što je jako dobro bilo za mene. Posle, kad sam ja upoznao estradu, dobro, nisu mi se mnoge stvari dopale. Ne kažem... Koliko pevači imaju problema, u stvari, sa tim menadžerima? To, ako neko ne zna da te uputi pa, u pravo vreme, na pravog čoveka, na pravo mesto. Mislim, možda su neke karijere ne propale, ali stagnirale u nekom trenutku zbog tog lošeg voice, lošeg menadžmenta. A eto, imao si sreću da tu bude Bosanac koji je taj posutac znao. A on je u jednu ruku radio mi i tu produkciju i snimao mi studiju i dan žmane radio, a čak što više nekad i progovarao u moje ime. Mm-hmm. Zato što mi je govorio, sačekaj, to su nezgodni momci, znaš. Da. E, zato hoću da kažem da je strada malo neki... Kako bih rekao, neću nešto da pogrdno kažem, ali tu ima i dobri stvari, a ima i one što nisu baš dobre. E sad, ako ne znaš, mislim, ko zna u tim godinama kad nemaš iskustva, malo koji zna da s njima se igra. Skup svega i svačega je tu. U estradi su razni ljudi se pojavljuju dan danas. Mm-hmm. I dan danas se razni ljudi pojavljuju s tim što, otprilike, ja te sad sve ljude poznajem lično, pa čak što više s nekima sam i dobar drug, pa i sarađujemo. Ima još možda ponešto što se zove neka prljava igra, kako bih je ja nazvao i to, ali već sad imam iskustva, tako znači, da teško... Znači, ima sujete na estradi. U čemu ozbiljne, ne, u čemu da. Ne. Da, pa dobro, ja ima dosta, uglavnom, da. Ima dosta, kažem te, ali ja estradu više ne doživljavam, mislim, ja hteo, ne hteo, ja sam deo estrade. I to je. Ali, u jednu ruku, ja i ne bih želeo to da bude. Mm-hmm. Muzika je ljubav, što je mene već, ono, jasno, to je u porama i u borama, i u venama i sve. A estradu kad sam upoznao onako, pa ta jedna strana koja mi se ne sviđa, negde sam je odbacio, znaš. Mm-hmm. E sad kažem ti, jednostavno ja sam deo, ja sam donekle javno lično, snimam te pesme, ljudi to vole i mene isto nazivaju tako članom estrade, jednostavno jesam. Da, ali ne živim estradni život, to sam hteo da ti kažem. Ja živim normalan život. Kad sam na bini, maksimalno profesionalno koliko ja znam i mogu. Kad siđem sa bine, kao i svaki drugi čovjek. Zato ti se sjeti. Traju tvoja prijateljstva koja se tu sklapao s početka karijere među pevačima do dana današnjeg? Kako da ne, pa ne postoji ni jedan pevač, tim ja recimo ne razgovaram. Mm-hmm. Ne postoji ni jedan muzičar, ne postoji ništa. I gledao sam ono, znaš, što kažu stari ljudi, čist račun, duga ljubav. Znači, što treba da se plati, što se reguliše, što se... Ili ja tebi, ti meni, mm-hmm. i to jednostavno izravnamo. I onda nema problema. Kažem, dešavalo se to, ono, ej kao, aj nemoj pesmu, ti ćeš meni nešto odraditi. Bolje je da ja to rešim odmah i da smo mi. Tako da ne postoji ni jedan muzikantni pevač i bilo ko s kim sam ja u lošim odnosu. Čak što više s ovim mladim ljudima, ja im pomažem koliko mogu. I to sam govorio ranije. Nemojte da se ustručavate, jer ja nisam estradni čovjek. Ja sam samo čovjek koji ima malo veze sa estradom. Ako vam treba pomoć, ja imam dosta drugova koji su na dobrim pozicijama, u tim muzičkim produkcijama, u televizijama, u ne znam nija koji rade muziku, prave pesme kompozitorima. Slobodno me pitajte, ja ću to uraditi kao za sebe. To si rekao dok smo se pripremali za ovaj intervju, pa si rekao, nije me sramota ni dan danas da pitam. Naravno. I sad da pitam nešto, evo tebe, koji si mlađi duplo od mene, ja bih te pitao za neke stvari. Jel jednostavno, vreme,
ide brzo jako. Neke nove tehnologije s kojima se, recimo, ja u odnosu na tebe jako slabije snalazim, verovatno, kao i u moja deca. Mnogo ali se bolje se natera posao. Ali si, eto, u neku ruku da tvoj deo posla zavisi od tih stvari. Da, da, da. I kad se pojavio internet, ja sećam moja pesma koja je meni napravila ozbiljno, ozbiljno me podigla na nekoj estradnoj lesvici, na neko visoko mesto, moje najmilije. Tad je krenuo negde 2007. internet. 2007. 6. na 7. 6. na 7. Tako je bila pesma. Evo, 15 godina i taj dan danas pesma aktualna jako. U to vreme... Jer to smatraš prekretnicom karijera? To je, ja bih nazvao ovako, negde počeci, recimo pesma Sameno srce voli to što ono kažu, to mi je lična karta. A moje najmilije mi je pasoš. To je ono bufu cvet, znaš. I sve ove ostale su stranice. Tako, tim, e onda su tu bile Sunce se rađa i pesme koje su onako održavale tu neku karijeru. I jednostavno, kad te ljudi zavole, onda si i odgovoran, a i dužan da praviš i dalje nove pesme i muziku, jer su te oni otprilike i doveli na to mesto. Ja nisam bio čovek koji se nešto puno, da kažem, ajde, šlihtao medijima, ne znam, ne. Nego sam išao u emisije, evo, kao recimo kod tebe, kod ljudi da ja otprilike vidim da mogu šta da kažem. Mm-hmm. I sam ono išao je tabloidne emisije, provokativne, te da ne znam ja šta. Reality, to sada to mi ti kažeš, aj brate, radi ovde sa autom, znaš, mislim, ja nisam ja za tu vrstu emisije. Pa desi se, na primjer, pevači na početku karijere, pa sada je ovo popularne su, na primjer, modeli realitija. Da. Na primjer, kako gledaš ti sad na to? Da li je potrebna takva reklama i takva promocija nekom mladom čovjeku koji hoće da uspe vezano za muziku, pa da uđe u takav neki model programa? Pa vidi, ja ne zameram niko ako neko misli da može napraviti nešto karijeru. Ja, lično, nikad ne bi to radio. Mm-hmm. Ali, ne znam, imam ja dosta tim omaka iz sveta muzike koje poznajem lično, koji su tamo, u tim reality programima. Meni je, recimo, nuđeno, šta da kažem, savjetovano. Da napravimo neki kao skandal, neku priču, tipa nešto, što nije ono svakodnevno i... da bi kao me privukla neka priča, pa neki naslov u novinama, pa znaš kao moraš to. Da, nisam mogu da nađem te naslove o tebi. Da, ali ja sam doneo odluku da to ne radim. Da, jasno je, da se ne bavim tim. Ja sam negde njima rekao da ću ja probati malo težim putem, a to jeste radom, muzikom, pesmama, i gde sam na kraju, hvala Bogu, uspeo, i sad sam zadovoljno što sam odabrao taj put. Da. Znaš, da sam nešto radio, možda bi se kajao. Nešto što je nije bila moja želja, recimo sad si me ti nagovorio na nešto, ja uradim, poslije mi bude jako krivo, ali gotovo je to, otišao u etar. Tu nema više povratka, to sad svi znaju. A recimo, radili smo to neiskreno. Ili smo, znaš ono, kao kad se pojavi paparaco lovi, ili kao kad se pojavi, i to kažu ljudi da je namešteno. To je jedna snimak, ja mislim, bio i to sa porodicom na moru. Pa i da, ali to je sve normalno, da, to je sve, da, mislim, to kao kad te sretne neko sad ovde u centru naše opštine, da kaže, je otko ti ovde, pa dobro, tu živim. I gledao sam bez toga. Ja sam bio svestan da jednostavno možda te stvari neke donose veću popularnost. Mm-hmm. Ali ja nisam imao baš želju da, ne znam, ja budem popularan po svaku cenu, a da nemam sa čim to onako na neki način da dokažem. Da, znači, da kažem da ja imam na osnovu ove pesme koja je jako slušana. Mm-hmm. Zato sam ja poznat. Ili zato radim ovaj posao. Ili zato, to je moj poziv jednostavno. Tako da nisam želeo da se bavim tim i dobro je. Probali su nekad malo da me čačnu negde, ali... Kaži mi, da pogledaš retrospektivu te karijere, evo sad, četvrt veka prošle, da li se kaješ za neke pesme koje nisu snimljene, ili se kaješ za pesme koje si snimio možda? A da kažeš sad, ne, da je pesma, ali da ti se manje dopada od ostatka, da ti nije legla uz taj album, ali to kad pogledaš, kad se onako malo slegne, pa se dešavaju te situacije. Bilo je ovako, bilo je pesama koje sam otpevao, koje bi sad, čini mi se, ipak su godine iskustva donela i glas se negde namestio na onako pravi registar svoj, da bih sad preradio i meni se čini da bih lepše otpevao. I znaš, sad kao zreli, osjećaš drugačije, znaš, kad uđeš tu te i kaže daj mi emociju, kaže ti recimo snimatelj, hoću brate emociju u toj pesmi. Tad u to vreme nisi ti baš puno osjećao tu, a sad već ja osjećam i tu emociju i kada vidim slike dok pevam pesmu, kad zatvorim oči, to je već mnogo bitno. To ranije nisam imao. Više sam išao, kako bih rekao, tehnički, mehanički. Mm-hmm. Da ja otpevam pesmu tačno i da ona vozi dobro i da to bude više... Ali prosto to je proces koji se mora proći. Da. Ali ja mislim da smo svi prošli kroz to, tako da bi neke pesme
preradio Vecu u fazi toga što je u studiju nekim par mojih starih pesama koji se pravi novi aranžmani, pa ću ja otpevati ponovo. To su, ima pesama koje su, čini mi se, dobre, a nisu se dovoljno čule. Znaš šta, kad ti snimiš album s 11-12 pesama, ti uzmeš dve i guraš dve. Da, da. Ono, na reklamama idu dve, ne znam. To je nemoguće da sve dožive. Tako je. I onda jednostavno bude ti žao što ostanu neke dobre pesme, a nisu se ni čule. Znaš. Kaži mi kako biraš pesmu. Kako ti dolaze pod ruku? Pa vidi ovako, dosta obraćam pažnju na tekst sam. Dok recimo ljudi koji sviraju u studiju, oni nekad teksti ne čuju što mene čudi. I kad mu ja kažem da neke dve, tri reči da je promenio, kažem, koje reči? Da. Svako sve posade. Da, oni jednostavno to, oni slušaju muziku, slušaju aranžman, melodiju, neku, način taj tvog pevanja, kako im ti to doneseš, otprilike negde. I kad ja kažem da je promenio dve reči, njima to bude čudno. Znaš, i onda zovemo tekstopista ili ko je već radio pesmu, aj menjaj nešto. Tako da, ja sam nekako, tek, mislim, do muzika. Jesi odbio neke pesme koji ti je žao sad? Da su postali možda hitovi od druge ruke? Možda jesam, pa i nije mi toliko žao. Ima mojih pesama koji su odbili pevači pa kažu. Recimo, moje najmilije odbilo više pevača. Jel? Da. Evo ti Samo jedno srce voli, svi pevaju. Znači, svi pevači pevaju, čak što više, znaš koliko kavera ima za Samo jedno srce voli? Da, to je masu. Snimili su. Znam iz Podgorice momak, pa Sloba, pa ovde ne pojedini pevači Nikolić, pa Marko, mislim da se... Znači, to dovoljno govori o tome koliko je pesma kvalitetna. Da šta, ja nikad nisam, skoro me zvao jedan momak iz Bosne koji se takmiči u Zvezdama Granda, tražio, može li snimiti, pustite me da je prebolim. To isto je jako jedna lepa balada. Ja kažem, brate, što se mene tiče, može. Ali samo molim te, brate, pažno, otpeva je lepo i da te odsviraju, da znaš ono što bi naše rekli, da se ne brukamo. Da. Ono, nek donesi je kako treba i meni ne smeta. Ja volim kad ljudi pevaju moje pesme, ili vole pesmu, ili gotive mene, ili se im nešto tu sviđa, i tako da mi je jako drugo. Kad dođemo recimo ovde neko slavlje kod nas, i sad muzičari se ono obraduju, sviraju moje pesme, meni to bude drago. Znaš ono, i nikad mi je smetalo, i čak što više sam bio za mlade ljude da im ja pomognem, da ih povedem kod nekog kompozitora, da im kažem, da nazovem telefonom, nek doće moj taj, to je moj komšija, to je moj drug, to je moj kolega, aj molim te, učini mu uslugu, neiskusan je, još mlad je, pa daj mu vetar u leđa i posle, bilo je to više situacija takvih, i tako, meni je drago kad neko uspe i napravi nešto. Sad bih volio da mi odgovoriš na pitanje, ko ti je najdraži tekstopisac? Mislim da znaš ti odgovor, jer ne smeš da kažeš drugačiji. Pa nezgodno je reći to, znaš. Znaš što je blizu u komšiluku. Pa vidi, najdraži mi, najviše volim, da, moju suprugu koja je pisala meni do sad 5 pesama, nadam se. Da, to je zanimljivo, nisam znao za to tek sad kad sam istraživao. Da, najviše da nju volim, a ove ostale poštuju. Da. Ovo je pisala je Poleti ljubavi. Pisala je, ostala će u mom srcu, to je jako jedna lepa pesma i ona sad radi se u studiju na nekoj novoj, radit će se u nekom novom aranžmanu, pa Begunac od ljubavi, pa Pustite još ove noći, pa Pahuljo Bela, neverovatno dobra pesma, da. I ona se radi u studiju ponovo. Tako da, i imam dobre ove kompozitori i tekstopisce, inače, Bane Opačić, pa Pera Stokanović, pa Marinko naš iz Novog Sada koji je napisao moje najmilije, nikada se promeniti neću, pa U pola dana, U pola noći. Da, to su pesme po kojima te ljudi prosto pamte i nema teorije da te preskoče negde i na nekom nastupu i uopšte te pesme se mogu stalno čuti, što znači eto da su bile dobre. E sad, ti si sa tim pesmama izlazio i na takmičenja i dosta nagrada si. Da, bilo je, sad se to malo i zaboravio, to ona nije bilo ti festivali, ti pomoracki. Kaži mi samo najdražu. Koja ti je najdraža, koja ti je baš ostala ono da si bio, mislim, verujem da si ponosan svaki put kad izađeš na binu i kad te neko pozdravi tvoj rad i trud, ali onako da si baš rekao, ovo mi je trebalo za karijeru, sad sam ja i ovo piriš. Znaš šta, to postoje ti neki Oskari u to vreme, sećam se Oskara popularnost u Banja Luci, pred 10.000 ljudi kad ljudi pevaju, ti se ne čuješ jednostavno od ljudi. To je, mislim, to su momenti kad je ono kaže, evo ga, ja sam nešto u životu napravio. Znači, to stvarno bude drago, ali ima x stvari. I znaš šta, nisu svi isti. Recimo, razlikuje se neki festival Moravski biseri u Kragujevcu u ono vreme ili, ne znam, u Svilajncu u odnosu na taj Oskar popularnosti. Pa onda, tipa nekad, ono, Bečki Oskar, pa bilo je tu Zlatni Melos, pa sam dobio u Bosni, sad sam zaboravio kako tačan naziv. Da, dosta si slušen u Bosni, Hercegovini, to je u Republici Srpskoj, ali dobro, Bosni, Hrvatskoj, Sloveniji, Crnoj Gori, ja sam da nastupam. Ja imam običaj da kažem, neka mi vrate bivšu Jugoslaviju da nastupam tu, da dalje ne moram ići. Koliko ti je drago kad sretneš nekog Temerinca preko na nastup? Kako da ne, sretnem ih dosta. Da, vani kad smo, to je ono komšijska zemljačka priča.
I ljudi se jave. Znaš šta, u stvari, ja delujem kao neki spontan čovjek koji u momentu reaguje. Ne razmišljam ja puno o tim stvarima. Jovan je to je što je. To sam ja. Znaš. I ne pripremam se ja kao ni za ovo. Ja ono, nas gledam kao tu ljude iz komšiluka, ali došao sam prvenstveno, rekao ti na početku emisije. Drago mi je da je neko setio ovo da uradi. Drago mi je da ljudi čuju ovde šta mi radimo, gde smo, ko smo, koga ima, sve tu. I ja sam tu, evo, još jedan put ponavljam, za svaki vice radnje, da li to bio da nekoga zovemo, da dođe, da malo proširimo tu priču, da to ljudi vide. I ja se nadam, gledajući vas i slušajući kakve su vaše namere, da će ovo uspjeti jako dobro. Trebalo bi. Sunce se rađa u tvojim očima, život se budi na tvojim ustama, kako da živi sa svojom sudbinom, kada za uvek umiremo srcu tvom. Ko su ti bili uzori s početka karijera? Znaš šta, teško je tu reći sad nešto specijalno. Imaš pevača koje voliš. Ja i dan danas. Evo, posle toliko godina rada, već sad i profesionalnog i ozbiljnog rada u muzici, imam pevače koje jako volim i... Nekad dobijam kritike od ljudi kad dođu na nastup, i kao, brate, daj tvoje pesme. Ja malo okrenem da pevam tuđe, znaš. Da. Znaš kako, obično prvi blok pesama pevam moje. I onda ja tu ispucam nekih, recimo, 30-ih pesama, onda okrenem malo da pevam. Tipa Bešlića, tipa Šabana, tipa Marinka, tipa Bileta, pa mislim pevača, ono, da, koje su, ili znaš, ili pevaš trenutno aktivne hitove, znaš. Jeli, danas, kad nastupaš tako u ti nekim klubovima, znaš, ne možeš ti biti samo pevač. Malo moraš biti zabavljač, moraš biti showman. Nešto i da kažeš, prozoveš nekog, znaš, kao, e, sad ćemo da otpevamo za sve kafanski ljude, pa kao čovjek kafanski, znaš. I to su te neke... Prosto bi nastup izgledao tmurno i ne bi to bilo tako. Ljudi se više, kako da kažem, stoji to, recimo, dobar spevač. I ono te vole. Ali u klubu oni ne slušaju samo to, nego hoće oni malo tu neku igranku, da napraviš ti neku zabavu, da to njima, da kažem... Lepa sutra, atmosfera. Da, bila, baš je bila top noć, kao, znaš, bila je žurka atmosfera. I važim za nekog tipa, tako koji napravi atmosferu. Koji pravi atmosferu. Ja znaš šta, već je iskustvo čini svoje. I razlikuje se repertoar. Nije isto pevati sad u Novom Sadu, u Minhenu, u Zagrebu, u Podgorici, u Štokholmu. Jer stvarno imaš pesme koji su dežurni hitovi i možeš pevati svuda. A imaš pesme u raznim krajevima kao što postoje muzike. Ti imaš evo sad u Srbiji. Od kraja do kraja imaš ti različiti žanr muzike ili foru. U Vojvodini su recimo imaš tamburaš. U Šumadiji imaš tu dvojku njihovu, u Šumadiji što zovu. U Vranju imaš dole drugi kraj. Imaš onda malo romsku muziku koju voli. Pa onda da ne kažem... Dvojke. Da ne kažem. Imaš Šabac koji ima neki svoj stil. U Bosnu pređeš, imaš onu violinu, šargiju u Srednjoj Bosni, što slušaju od Zvornika do Oboja Dervente, što se ne sluša ovdje i što ljudi ne znaju. Pa onda imaš tipa Dalmacija klape, pa imaš slavo... U Zvorniku si slušan, to ti potpisujem. Da. Pa znam da, čak eto i ti Zvorničani, možda i ne znaju za Temerin, ali čim spomenuo Ivana Perišića, znaju da je to mesto tu, pored Novog Sada. Pa ja sam, Milane, recimo, prošle godine sam uradio jedan spot, više s namerom nekom da promovišemo Novi Sad, Temerin, nije bitno taj kraj. Radili smo Petrovaradinsku tvrđavu, Novi Sad, Centar, Kej, ne znam ni ja. I onda su me zvali ljudi, neki koji nikad nisu bili u Novom Sadu. Kaže, brate, to Novi Sad tako izgleda? Ja kažem, to je mi Novi Sad, to je to. Kao, moram doći, znaš. I to mi je bila želja isto u jednu da ovaj kraj malo ono, možda sam malo ono lokal patriota, ali dobro, Bože moj, lepo je to radi. Kao što sad imam nameru da radim jedan spot isto nedaleko odavde. Znaš, tamo ima neki dvorac, tako je, stari dvorac, neka lokomotiva. Čekaj, to je za novu pesmu koju si izdao pre nekoliko dana, pesma se zove Blagoslov. Blagoslov, nova pesma i moja želja je bila da uradimo jedan lep spot onako iz nekog vremena, kao mali film, ali nema veze, mi smo pustili pesmu, možemo mi spot uraditi u neko dogledno vreme kad se malo prolepša, zato sam imao želju da se napolju malo snika i snima i tu će biti glumci, neki... Pa vidjet ćemo, znaš. Ajde, ne otkrivamo pa kad bude. Kaži mi, kako teče to sad sa novom muzikom? Dakle, pojavljuje se neka nova vrsta muzike koja je kratak period aktualna, pesme su slične, možda se brzo zaboravlja. I koja je razlika između, na primjer, tvoje pesme iz 90, ne znam koje, s početka samo karijere? Samo se voli, recimo, koja da. Koja se peva i dan danas, a na primjer, ove novije pesme budu aktuelne i onda negdje to samo splasne. Kako vidiš na to? Jel misliš da te pesme ne mogu da traju? Mislim da je bitna poruka u tim pesmama. Mm-hmm.
Recimo, ti kad, ja kad kažem u ovoj pesmi to što si pomenuo ti, samo jedno srce voli, tu zna o čemu se radi. Da. To je ta vrsta ljubavi, da tu nema greške. To je jednom i to je tako. E sad, ja sam sarađivao s ovim momcima iz ovog novog, da kažem, trenda, ali opet se ponavljam. Sve što je moderno ne mora da znači da je dobro. Mm-hmm. Znaš? Ali treba probati da, tržište. Ali, ja sam među prvima, pre 10 godina, pesma harmonika, Big Time. Ma pusti tu priču, Balkan. To je taj fazon bio, recimo, u to vreme. Ja sam to otpeo s njima. A to je bilo sve okej. Okay. To je bila veselčasta pesma koja je jako MC dobra. MC Janko beši tada. Da, da, je... MC Janko. Pa sam s MC Stojanom uradio. Pa sam uradio duet sa Đusom, ali da ti kažem. Isprobavao si, da. Oni su želeli da ja tu deonicu otpevam njima. Mm-hmm. Nikad ja nisam išao i vukao za nekog za rukav. Nego je njima falio taj tip kao tog narodnjačkog pevanja malo da ponese svu tu priču, znaš. Da, da, da. I ja sam više išao sa namerom da učinim, ništa ja nisam tražio nikakve uslove od toga, nego da učinim tim ljudima, oni su bili fini, kulturni, e, brate, želi bi da snimiš nama pesmu, može, brate, daj, samo molim te, nek bude to sve kulturica neka fina u tekstu. I stvarno, moj deo svaki je bio lepo urađen, lepo napisan, otpevan. E sad, možda ovim što si me pitao, pojedinim pesmama pominju se neke stvari, recimo, što je meni bitno, svaka pesma mora da ima neku poruku. E, tu sam ja možda, ako smem da kažem, malo ljut, ne kažem ljut, ali zato što svaki od tih izvođača je donekle uzor ili idol nekim klincima. Da, da. I ti moraš dobro voditi računa šta izgovaraš ili šta pevaš. Znaš, da li ti pevaš o Ferrariju, o Dolce Gabbani, okej. Okay. Ali ima tu još stvari koje su malo osjetljive. E, onda, znaš, mlad, ko mlad čovjek, ja, ili dečak, neki momčić, ili nemam pojma, ha, pa dobro, ako on to peva, pa to je okej. Okay. To je okej. Okay, znaš, mislim, e, s tim se ja već ne slažem. Tu već dolazimo, vjerojatno, u sukob mišljenja. Mm-hmm. Ovaj, da bih ja prebacio ipak sve te, ali dobro, to je moje mišljenje, onda znači da sam ja u pravu, da to bude uglavnom poruke ljubavi. Jer, meni je ljubav u svakom smislu, bila to sad prema devojci, suprugi, deci, roditeljima, prijateljima, ali jednostavno ljubav je meni iz usta svakog čovjeka kad izađe, to je najmoćnija stvar na svijetu, bez obzira što god se dešavalo. Znači, ljubav je reč koja ne postoji jača od nje. E, ja sam tu nekako, za te stvari se vezujem, za taj izraz, zato možda nekad, ako negde u društvu, ne javno, ja nikoga ni ne kritikujem, svako ima svoju priču, ja se ne slažem, odnosno, znaš, pošto kad u tekstu izgovaraju neke reči koje se meni jednostavno nisu za javnost. Možemo, mi smo ljudi koji smo skloni da opsujemo nešto i da kažemo, ma idi, ne znam nija šta, ovaj, ali baš da poruke šalješ kroz to, e, jedino to, a ovako kad je u pitanju vrsta, taj žanr neki, da li je to bio, da li to ima svirke, da je to neki lup urađen ovako, da li to osvirano elektronski, autotune, pa nema veze, ako to ljudi vole nek rade, ali samo te poruke, recimo. Evo sad si dobar uvod dao za tu ljubav. Poznat si kao humanitarac, kao čovjek koji je retko rekao ne, ja možda ne postoji ni slučaj, rekao pa ne za humanitarni, da, da. Da, da, rekao ne humanitarnom koncertu. Da. Šta te ispunjavalo tad da radiš to, znajući da možda odbijaš neku tezgu, gažu, kako se već to kaže, žanrom, a ovdje ćeš otići da pevaš humanitarno. Šta razmišljaš u tom trenutku? Dakle, da li te vodi ta ljubav o kojoj pričaš? Što bi vi mladi rekli, preigrao sam tu igricu tipa tog da mi je preče ovo ili ono. Znam šta mi je preče. Preče mi je da nekoga usrećim i da nekomu bude dobro. A to za gažicu, tezgicu, ovo ono, za to ima uvijek vremena, znaš. E, svaki moj, odnosno svaki poziv meni upućen da se pojavim na takvim dešavanjima je bio jedino ako ne, ako se nalazim ne znam gde, pa jednostavno ne mogu fizički da stignem, ali tad sam uz određene uslove tražio kako ja mogu da pomognem. Na drugi način, da, ako ne mogu da stine. Tako da mi je, bez, pogotovo kad se te stvari u pitanju, mislim, to ne smijem da pominjem. Kad kaže neko dete, mislim, tu nešto, da, tu ne razmišljam. Znamo, kaj, piši me, dolazi, nema veze, ili ću pomoći na ovaj način ili na onaj. Tu ne, uopšte ne razmišljam na tu temu. Bilo je situacija kad su ti humanitarni koncerti nekad bili neuspešni. Pravo da ti kažem. Sjećam se neke dvorane u Zrenjaninu. Bilo je ozbiljnih pevača, mislim, 15 nas je bilo. Dvorana prima, rekoše mi, 10-12 hiljada ljudi. U dvorani 300 ljudi. E, tu je malo onda ti nezgodno i pevati. Znaš, to tako dvorana zvoni prazna. Došli smo na humanitarno veče. Nekad ljudi nisu možda imali baš osjećaj za tu humanitarnu priču. Ja imam isto iskustvo neprijatno, gdje sam ja želeo
da bukvalno budem koji jedan deo organizacije, da se ne... I da sam dočekan na neobičan način i ja sam odustao. Nisu neki novac se spominjava. Nisu me ljudi razumeli da treba uraditi humanitarni koncert, oni su tražili da se to plati, ja sam ih pokušavao da, ne kažem da prevedem šta je humanitarno. Da. Da im kažem da to svi mi pomažemo nekome, oni mene nisu razumeli, ja sam odustao. Znači neko ipak zna da stavi tu tezgu, gažu, ajde u prevod da kažem metaforično, zato bi volio ljudi, ispred, da, ispred toga. Volio ljudi da imaju ovo što kažeš ti, da imaju malo više osjećaja za te stvari, da je pomoći nekom dobra stvar, da to bude lepo. Meni bude jako lepo kad ja nekom nešto učinim. Bilo to, na bilo koji način. Znaš, budem nekako sreći. Pružiš nekome podršku. Koja je tvoja najveća podrška? Pa prvenstveno porodica. Iskreno, nije ono sad to kao neki ono, priča zbog javnosti ili zbog sad što... Meni kad je kući sve u redu, ja mogu na mesec. Kad je malko iščešeno, onda već i mene nešto, nešto se ja tu da... tako da, znaš, ono, hvala Bogu, imam dobru porodicu, zdravu, normalnu, ono, super su i deca i supruga i svi moji... Mislim, i ova sredina je meni okej, meni prija. Jer, znaš što, iz razloga, pre sam ja, to sam zaboravio, preskočio sam, hteo da se vratim u Beograd, ponovo da živim s porodicom. Lakše bi bilo da. Da, tu su, znaš, mediji, tu su ovo, tu je ono, tu su snimanje, kao i danas što imam. Isto imam i snimanje za gore u RTS-u, u Košutnjaku. I deca su imala tad, recimo, Nikola moj imao 10-11 godina. I ne znam, Jovana 7, Damjan V3. Jo, kao, tata, nemoj sad, deda, škola, tu, ja, društvo. Tu društvo, tu škola, tu baba, tu deda, tu ovo, tu ono. E, i pojavi se ona, ovaj novi put tu, u Radišega autoput. I sad ranije sećam se, ja čujem se nekim mojim kolegama, recimo iz Mirjeva. I krenemo na aerodrom u Surčin. Ja pre stignem odavde u Surčin, nego oni. Na autoput, spustim se tu i... Tako da mi je to, i sinoć sam ja recimo išao. Ovo Isečak ćemo da stavimo za turističku organizaciju. Da, da. Temerin je blizu, nije daleko tu. Čas posla, eto. Znaš šta, njima se desi gužva u gradu. Mm-hmm. Ja ovde siđu na autoput, nema ništa, lagano. Po zakonu, sve po pravilima vožnje. Meri se sad, prosječno. Da. Ljubav je moja, moj život je, u snama tvojim još sam proklet. I ovaj život svoj ću dati, samo da mogu da te vratim. Ljubav je moja, gde god da si, noćas mi soza, jastuk kvasi. Ranjena duša opet voli i posle svega još te voli. Kaži mi kako uspeš da ukombinuješ, ti si čovjek koji putuje. Dakle, puno, i stalno si puno, u avionu, puno, u autu, puno. U kombiju, sa svojim muzičarima. Imaš muzičare koji su isto temerinci, ni tu si nisi odrekao temerina. Imam, i imam nešto, ću ti možda otkriti, nigde nisam javno rekao. Neki su muzičari iz naše opštine čuli o čemu se radi, pa su bili jako, jako, jako srećni zbog toga. Neke pesme koje sad hoću da radim, odnosno koje su već u fazi, rade se, hoću da uradim neke video snimke u nekom dobrom prostoru. Ali da, tu sviraju samo muzičari ovdje iz našeg okruženja. I naše ovdje prijatelji, komšije, drugovi, i, ili ako oni žele da pozovu neke svoje drugove, znaš. Oni su, to je naišlo kod njih na ozbiljno oduševljenje, da sam se ja setio toga. Negde bi njima će to značiti, znaš šta, to dosta ljudi gledaju, prate, imati i pregledaju, onda će im biti interesantno da vide, recimo, sa tipa Jovan Perišić, pesma, i dole, orkestar, Javice Đukića Sose. Da. Naravno, bit će, temerinska priča, bit će on upotpunjen i mojim muzičarima, i još nekim muzičarima, ali to će, recimo, to ime će nositi tako. Pa da, to je jedan poklon, ajde kažemo i selu. Mi tu zovemo selo, da, ovde to je, kažemo to je, često u žargonu, da, ali to je u naše, našoj tu opštini. I tu ima jako dobri momaka, joj pre nego što ću doći ovde, sedio sam isto s jednim muzičarem našim finim, dobrim, tako da ima tu naših momaka koji jako lepo sviraju, jako lepo pevo, imamo mi par pevača ozbiljnih iz naše opštine ovde, tako da... Koji se zna. Gde mene zovu ljudi iz raznih krajeva sveta, kao, naš, čuli smo živi, može li neki ko može, brate, evo ga.
tu ide radi, tako da je... Tu vrlo rado izlazim u susret i pa kod nikakvih tu problema nema što tiče mene. Ja samo želim da ljudi uspiju što više, ja nemam taj problem. A to, koliko te zamara to putovanje, to je da se vratim na samo nije lako. Nazad? Najteži deo mog posla je možda putovanje. Mm-hmm. Možda neko voli putovati, volim i ja kad su neke relacije i kad sam odmoran. Znaš, meni je okej, sada ja i ti sednemo, odemo na Palić, ručamo i vratimo se, ili odemo do Budimpešte, ili odemo do Zagreba, ili do Jahorine. Ali to su često presedanje iz aviona u avion. Ma i to. Pa onda znaš šta, nekad ljudi misle da mi ode, ja odem u Pariz, nemam pojma, i vratim se ili u London, ili u Beč, ili u Cirih, i Štokholm, ja onakad ne vidim tu ništa. Sačekaju me ovi, odvedu me ovi tamo u hotel, ovi iz hotela, na nastup, s nastupa te istom linijom vrate nazad, istom se linijom vraćaš kući. Bilo je, odemo mi u Pariz, pa nas do čovjek dočeka, pa nas vodi tamo kod kule, pa u onom trkaderu sedimo iznad kule, pa ne znam ni ja obilazimo. A znaš šta, nisi ti uvijek u elementu. Ti trebaš biti odmoran da imaš, da ti drži pažnju toranju u Parizu, da ti drži ne znam šta, satu. Jednostavno, ti bi samo da se vratiš. Da, ako može kući. Ma da, misliš, znaš ono. I onda, kad sam bio, ranije na početku bi bilo sve zanimljivo. Znaš, kad su prvi put rekli idem pevati u Beč, jao. Znaš, 97. godina, prvi moj, to znaš, tvojih godina, ja idem pevati u Beč, uf, ali ću ja sad tamo da razvalim, ja pojim. I to je bilo sve stvarno zanimljivo. Sad ja Beč znam ko da je ko ovde na Štemeri, Novi Sad, mislim, to je. Šta kažeš o ljudima koji su u dijaspori gore? Kakav oni život žive? Jer stvarno kad vide tog pevača sa naših prostora i kad dođu na nastup, osjete se bar malo prihvaćenim. Obraduju se. Tu je neko, tu je naša muzika. Jeste, obraduju se jako. Znaš šta, ima ih koji su se dobro snašli i koji stvarno su ono, lepo žive i prihvatili su te stvari gore i naviku i vidi, za razliku od mene koji bi vjerojatno sad jako teško to prihvatio. Pogotovo sad, ove posljednje dve godine, kako se ovo dešava malo. Jednostavno, nemaš ti tu više svobodno. Veliki utjecaj imala korona na, naravno, kako na da život, ne. Na nastupe. Tako ja imam ozbiljne drugove koji su ozbiljno uspošni u njihovim politikama. I pa koji su ispred država, stoje njihovih nekih da evropski parlamenti, gde su mi ljudi rekli da je, brate, ja bi se vratio da živim dole. Moj jedan drug koji je ozbiljno uspešani je rekao, meni skoro u Beču smo sedeli ručali, ja bi se vratio da živim na Romaniju ili na Zlatibor. Šta ga sprečava? Mlad je čovek, znači tek bi trebao da napravi nešto. Da. Tek bi trebao u tom svetu. Jednostavno kažem, nije to više svet koji ja želim. Da. Znaš, e sad, šta je? Čovjek se zasiti vjerovatno u nekom trenutku. A ovi ljudi koji dolaze na naše nastupe, uglavnom stvarno ljudi obraduju se tom nastupu kad dođe, što je veselo, tu se svira, tu se peva, tu se slikamo, tu se pozdravljaju razno razni ljudi. Tu te zovu, dođi sutra kod mene, dođi na ručak, ajde. To je stvarno iskreno. Ivane, ja ti se zahvaljujem na ovom gostovanju. Nadam se da smo napravili dobru ljudsku priču. Imali bi ti ja da pričam o koliko hoćeš. Vjerovatno, jedna od retkih emisija gdje nisi zapevao, ali to da. Se nadam da ćemo u sljedećem nekom periodu, ako budemo realizovali neke projekte, imati delove. Tako da se opet rado viđem gost ovdje, a ono što si predložio da će tvoja pomoć biti dostupna u smislu ako treba nekoga dovesti, ja te držim za reč. Da, hvala ti ovako prvo na pozivu, ali slušaj, moraju te čuvati isto, jel da te ne bi odvukli iz Beograda, već ja jako dobro to radiš. To ću posle emisije da se dogovorimo za taj Beograd. Trebamo savjetovati ovdje našim ljudima da te čuvaju, jer retko je da tako mladi ljudi već dobro se nalaze u tom delu posla. Hvala i tebi, pozdrav za naše sve ljude ovdje i sve ljude koji će ovo gledati, naravno. Mi ih pozdravljamo odavde iz Temirina i želim vam dobro zdravlje, ljubav i sreću, želim vam uspjeh u daljem ovom radu koji vjerojatno će tu biti neki još novi projekata. Zasigurno to ne znam. Već treći, četvrti put se ponavljam, stojim tu, šta god vam bude zatrebalo, što ja mogu, tu sam ja za vas i radit ćemo zajedno, želim vam sreće praznike i puno ljubavi, zdravlja i sreće. Hvala Ivane. Poštovani gledalci, zahvaljujem se i vama. Prvenstveno na tome što ste nas pratili punih 18 emisija. Mi se vidimo sljedeće godine sa novim gostima i sa novom organizacijom. Hvala vam i doviđenja. Pusti me da ti pokažem da umem, da volim jednu ženu, život se on. Na večnu ljubav pred tobom i Bogom, ja sam se zakleo, tebi se zakleo.